A i najčešća stvar mi je kad dođem kod nekog kući, operem ruke i sad treba da obrišem ruke. Kako ja da znam koji od ovih peškira da uzmem? 19 peškira. Iako je sam sreće, ja ću da se uvatim za onaj peškir s kojim je neko malo prebrisao dupe. Znači ja sam sigurno te sreće. Ili kao postoji možda neko pravilo koje ja možda ne znam, a vi znate. Ako znate, naučite me. Kako vi birate peškir? Jel kao mesto na kom se nalazi? Možda po boji ili po veličini peškira vi znate koji je za koji deo tela. A ja to možda ne znam, ja to nisam naučio. Ajde, naučite me, jer ja uvek, znači ja kad dođem u WC, ja kao lutrija, ja izvlačim slamku koji peškir da uzmem. Zamislite, ja se umijem i krenem ovako, a neko malo pre između kurijih očiju dole trljao peškir. Ajde, molim vas. I sad mene to jako nastresiralo i ajde da uvedemo neku numerizaciju. Neko imenovanje da ovde neke činove da dodelimo peškirima. Jer ja mislim da bi svet bio bolje mesto kada bismo mi znali u svakoj kući koji peškir služi za šta. A ne ovaj haos i ovaj stres koji svakog puta doživim kada uđem da operem ove slatke i mekane ručice. Ne, ajde pišite mi, jel vi znate, a ja ne znam.